opštinom Trstenik videli kako oni proslavljaju Svetog Trifuna. Provežbali smo sa SG teretanom Biljana Vukosavljića i sada je vreme da mi u stvari čujemo i da vidimo koliko i dalje čitamo, koliko volimo knjige i da li u stvari knjige nosimo samo kad odemo na odmor, da li je to na zimovanje, letovanje, pa ako nam malo društvo dosadno, mi ćemo kao da se foliramo, da čitamo nešto, a možda stvarno i uzmemo da pročitamo za tih 7 do 10 dana neku knjigu. Ovog jutra sa mnom Ana Berbakov, ali ne u svojstvu PR Vodovoda Kruševac, već znamo da Ana ima dosta napisanih krimi romana i negde se pokazala kao dobar pisac. Iz sajma u sajam dosta veliki broj posetioca traži potpis Ane Berbakov i njene knjige, što je veliko naše zadovoljstvo da je ona naša prvo prijateljica, a onda sugrađanka. Ana, dobar dan, dobro jutro. Jutro. Još uvek jutro, je jutro. Da, piscima je još uvek ovo jutro. Ovo dobro. A kaži mi, kako uspevaš, s obzirom da znamo da vi svi koji pišete, koji se bavite negde, u stvari život je tvoj knjiga i pisanje knjiga. Kako uspevaš i da ustaješ rano i da negde budeš odgovorna i na svom radnom mestu? Zato što i na tom radnom mestu radim kreativne stvari. Dobro. I zapravo to je ono što mene hrani, što me puni baš na tom radnom mestu. Evo, na primjer, zadnje mogu već da kažem da će izaći tekst o postrojenju, znači koji sam pisala naravno uz pomoć kolega. Izaći će u jednom časopisu Vode sanitarna zaštita i to je, da kažem, nešto jako lepo, bez obzira što nije, da kažem, krimi žanr, nego da, se da, tiče... Da, ovo je nešto drugo, ali da, opet stručni, jedna vrsta pokazuješ u stvari ono što ti voliš, a to je pisanje. Upravo to, i to je nešto što mene održava u životu, naravno kao i svaki umetnik, ujutru se, svako jutro svađam sa telefonom, ali nekako se to preživi do, kažem, do doručka. Pa šta znam, nekako sam se ja uklopila godinama, tako već radim. Evo, na primjer, subotu, mnogi su, eto, izašli, otišli na skijališta ili izašli u grad, ja sam od pola tri popodne do pola tri ujutru, znači skoro 12 sati, pisala jedan putopis na 6 strana i to je nešto što jednostavno mi tako živimo, izabrali smo takav način života, to će svaki pisac da ti kaže, znači osoba koja se profesionalno bavi pisanjem, znači reći će ti da će pre izabrati da sedi u svojoj sobi po ceo dan nego da izađe, ne znam, da ide na neko, ne znam, urbano mesto ili na neko trenutno atraktivno mesto kao što je eto, Kopaonik sada. Da, on je sada najatraktivniji. Da, razumeš šta hoću da ti kažem, znači nama je najurbanije mesto, naša soba, kada se uhvatimo pisanja, znači naša soba i to je taj trenutak koji mi jednostavno moramo da ispratimo. Dobro. E sada, ono što više puta mi uvek pričamo i kada je god neka nova knjiga, uvek gledamo da predstavimo, da pokažemo čitaocima i gledaocima da je izašlo nešto novo, da mogu da se edukuju, da mogu da probaju, da vide u stvari ako im ne leži pisanje, da im leži čitanje. Nekada se znalo pod obaveznim da mora lektira da se pročita, da moraš bar ne znam, 5-6 knjiga da si pročitao u toku školske godine. I tu smo negde od svojih nastavnika srpskog jezika imali naviku da koristimo knjige kao nešto što nas opušta, što smiruje, što edukuje i što stvari treba da bi razvijali te moždane vijuge, da stalno nešto čitamo, da stalno nešto unosimo, neka nova saznanja.
Sada se sve to negde poremetilo. Da li smo mi kao roditelji lenji, da li su nastavnici jednostavno našli lakši put da bi tu svoju platu zaradili, imam negde osjećaj da sada ove generacije mnogo manje čitaju i da sada, evo, da pitaš nekog učenika koje završio, ajde, osmi razred, ne mora da bude mlađi, da li je pročitao neku knjigu, možda će ti reći neku lektiru pod prisilom, što ja kažem, pod batinom, ono, sad čitaš ili ćeš biti kažnjen, inače sami da sami odaberu knjigu i da je pročitaju, jako je teško. Kako vi to vidite kao pisci i koliko smatrate da možda nisam u pravu? Ovako, na sajmu knjiga mene uglavnom posećuju me mlađa populacija. Dobro. Znači, ljudi koji su mladi, veoma mladi ljudi koji su dosta mlađi od mene i to je neka generacija koja će mene tek da čita. Naravno, ekranizacija mnogih dela kao što je Harry Potter, Gospodar prstenova, su doprinili tome, odnosno popularizaciji fantastičnog žanra. Naravno, tu ne isključujem ni horor, ni kriminalistiku, ali i fantastiku ponajviše, koja je trenutno najpopularniji, najčitaniji žanr i kod nas i u svetu. Tako da nekako ono što može da se prezentuje i sprati na Instagramu, znači neka knjiga koja može da se isprati na Instagramu. Znači sada je multimedijalno digitalno vreme. Gde neće samo, znači, toj nekoj, da kažem, mladoj osobi da privuče pažnju knjiga, nego mora da ide još nešto s knjigu, još nešto što će da im privuče pažnju, da će to biti neka lutkica, da će to biti dobar obeležioč za knjigu, da će to biti nešto, neki dodatak, razumeš, koji će privući pažnju tom mladom čoveku da uzme, da se zainteresuje, da otvori knjigu. Dakle, nije pala popularnost knjige, nego jednostavno se izmenio njena propaganda, njen marketing, pristup, pošto živimo u digitalnom vremenu. Mislim, kada si zadnji put pročitala štampane novine? Recimo, ranije si ih dosta češće čitala, ali tako, sada uzmeš ih sama, Facebook listaš, Instagram i, ne znam, digitalizovane novine, Blic, Novosti i tako dalje. Dakle, to je u pitanju. Jesam za tradicionalni način, odnosno da se zadrži normalno štampana knjiga, ali istovremeno sam i za elektronsku knjigu, jer moraš ići u korak s vremenom ako misliš da se to održi. Ali čekaj, ne može da bude isti osjećaj kada ti držiš telefon. Tebi. Meni da, ja sam tako naučena, ali smatram da je to ispravno. Ali klinac od 16 godina nije. Znam, ali jer on je rastao sa ovim. Jeste, ali to smo mi roditelji krivi, jer nije isti osjećaj kad ti držiš telefon i motaš stranu po stranu od neke knjige i drugačije kad ti uzmeš samu knjigu i kad listaš i kad već čitaš. Slažem i se sa tobom, udubiš se ali, u to štivo. Moraš prihvatiti i njihov način razmišljenja, jer bitno je da se održava nivo čitanja, da li će da se održava ovako ili putem telefona, zaista to sad više nije pitanje. Pitanje je da se čita. A ako govorimo o ovoj knjizi, rekla sam ti, znači, jednostavno privlači ih, moraš da imaš magijski pristup. Da li nije istog sadržaja ni knjiga kada je čitaš telefonom, niti kada uzmeš knjigu. Mnogo opširnije je sama knjiga kad je pročitaš, a mnogo je skraćenije kada je čitaš putem telefona. To je tako i sa lektirom. Pa nije, ako imaš ti elektronsku knjigu ovu, to je isti sadržaj. Ja mislim na e-book,
Ne na prepričanu, nego na elektronsku knjigu koju možeš kupiti na nekoj aplikaciji, na primjer na digitalnoj aplikaciji Narodne biblioteke Srbije. Znači, to je nešto što ću ja u budućnosti do kraja godine sigurno sve tri da imam u elektronskoj formi, jer čitaće me ljudi, razumeš, koji nisu u mogućnosti da kupe ovakvu knjigu, na primjer u Australiji, oni će za $10, ne znam, da kupe putem elektronske aplikacije ovu knjigu i čitaće preko onog tableta ili preko onog aparata koji je baš za elektronsku knjigu. Tako da jednostavno to u inostranstvu je potpuno normalna stvar, ali jednako je zastupljena kao i štampana verzija knjige. Dobro, ali misliš da ove mlađe generacije vole da čitaju? Da, kažem ti, zašto te pitam? Moj utisak... tvoj utisak, ali ti si mi pomenula sajama, ja ću da ti objasnim ovaj i da ti prepričam uopšteno što se tiče sajma kad se ovaj, radi o školarcima. Deca negde organizovano imaju, pogotovo srednjoškolci, osnovci ne, ali srednjoškolci da, odlazak jedan dan na sajam. Znači, koliko god dana da traje sajam, oni jedan dan odvoje i odu na sajam. I deca negde ovaj, pristaju i prijavljuju se, ujedno imaju jedno lepo putovanje, druženje ovaj, do Beograda i nazad sa svojim školskim drugovima, a onda i prošetaju da vide šta u stvari sajam knjiga nudi. Masovno kupe po neku knjigu, kao što si ti rekla, privučeš ih sa time, da li je dobar obeleživač, da li je neka igračkica, da li je interesantna kesa, šta god vide kao ovaj pisci i ovaj izvođači nudite, to oni, njih to privlači i kupe dve knjige. Kupe i jave mi se putem Instagrama da su je pročitali. Jesi sigurna? Da. Jer ja znam neku decu koja kupe knjigu i donesu dve, tri knjige kući i ne pipnuje. Zato što ih, jednostavno, rekla sam ti, vole taj žanr, fantastiku, horor, misteriju, ja vas sad potpadam pod misteriju, normalno, vole to, jednostavno popularizacija Harry Pottera, Gospodara prstenova je učinila... Da, misliš li da čitaju oni... samo ono što je aktuelno? Ne, čitaju te to... žanrove. Te žanrove. Ludi su za tim žanrovima, prosto i traže. Kada dođu kod mene, kada ja krenem da im objašnjavam o čemu se radi, ona kaže, operacija Rus, znači ona ide u Grčku, putuje u Grčku, da kažem, da, ide u Grčku, može. I što mi se sviđa kod njih, što se odmah slikaju, odmah da izbacimo na Instagram. Znači, Instagram je sada njima broj jedan. I tu ako se uklopiš, tu si završio priču, posao, mislim, sa njima. A šta je s ovim starijim generacijama koje možda usporeno koriste te elektronske mreže kao što je, i te društvene mreže kao što je, eto, Facebook, Instagram, negde ove vole da pa budu ljudi koji imaju vole taj da, papir, osjećaj budu pod ljudi rukom. Koji, znači imaš čitaoce koji čitaju jednostavno klasike, znači neke proverene stvari, imaš ljude koji vole domaće autore, znači skoro sam čula ovaj jednu osobu koja kaže ja baš volim domaće autore i volim da čitam, to su ovaj, čitaoci jednostavno koje mi pisci skupljamo i srećemo u tim, da kažem, Facebook grupama koje se tiču knjiga, koje su jako korisne za nas. Ima dosta ljudi koji baš vole domaće autore, ima ljudi koji vole određeni tip, odnosno određeni žanr, na primjer, voli da čita ljubavne knjige. I sad ja takvoj osobi neću da prepričavam svoje knjige, voliš jednostavno ljubavne knjige da čitaš, ok, svako ima da bira, mislim, pravo da bira, ima pravo na svoj izbor. Imaš ljude koji vole da čitaju, ne znam, baš trilere, nema jednostavno... Misliš da marketing neke ovaj, pisce može da ovaj, baci u sam vrh, a da neke koji su jako dobri pisci, može, zato što nemaju dobar marketing, mogu da ostanu na samom dnu, a fantastične knjige imaju. Može. Marketing je od uvek imao veliku ulogu u promociji i u prodaji bilo kog proizvoda. I onda ja, znači, ako odradim dobar marketing i prikažem knjigu Pere
Matića, eto, lupila sam ime i prezime. Pera Matić će biti... Da, Pera Matić će biti broj jedan, a tebi nisam odradila dobar marketing i tvoja knjiga ostane negde pri dnu, a u stvari ti si napisala fantastičnu knjigu, a on je pisao neke gluposti. Hoćeš sada da nek dođemo do toga da u stvari sam marketing može i da nam uništi želju za dobrom knjigom? Pa vidi ovako, ne može da nam uništi želju za dobrom knjigom, zato što, pazi ovako, na sajmu knjiga imaš, da kažem, sezonske knjige, ja ih tako zovem, to su te knjige osoba koje ne verujem da su pisale takve knjige, to su uglavnom osobe koje imaju javnu, odnosno medijsku pažnju. Kao što su bili reality igrači sa knjigama i Red je bio... Ona je bila, znači, tada aktivna zato što je bio marketing jako dobro urađen, ali one su bile tada, samo te godine na sajmu. Razumeš, svake godine se pojavi poneka. Sad je bio i Andrija sa dečjom knjigom, glumac. Ali, na primer... Ali, na primer... ono što opstaje godinama, to nađe put do vrha. Ono što je u trendu jedne sezone, to bude samo tada i nikad više. Koliko ti treba vremena da pokažeš da si dobar pisac? Pa treba. Treba. Evo ove godine moja ideja o samostalnom izdavaštvu puni 5 godina. I treba dosta vremena. Zapravo treba više strpljenja nego vremena. Treba biti mnogo strpljiv i mnogo verovati u svoj rad, jer kada nešto što medijski nije, knjiga zaslužuje da ima bolji medijski pristup, odnosno da mediji budu naklonjeni više tim stvarima. Upravo si ti kad kažeš da su to malo zaboravljene stvari. I sad nekako mi pisci se sami probijamo, sami pronalazimo put do čitaoca, tako da treba. Ne treba samo brzati. U inostranstvu, pogotovo Amerika, dosta pridaje pažnje kada su dobre pozorišne predstave, kada su prezentovanje nekog novog filma, kada su pisci u pitanju i negde kada si ti dobar pisac, tu postoje agencije koje rade sa piscima, agencije koje i menadžeri, pisci imaju menadžeri, tačno, i promovišu tvoju knjigu i tvoja knjiga negde mora da nađe put do čitaoca i mora da bude prikazana kao nešto dobro što si uradila. Međutim, to kod nas još uvek nije zaživjelo i ne postoji. U inostranstvu gledaju knjigu kao potencijalnu ideju koja može da se razvije u drugim segmentima umetnosti, kao što je film, kao što je muzika, kao što je serija, kao što je pozorišna predstava. Razumeš, Robert Ludlum je napisao Bornov identitet i snimljen je film. I onda je izvršena popularizacija same knjige. Znači, oni u tome vide potencijal, dobar materijal za zaradu, što je potpuno legitimna stvar, složit ćeš se, da oni od svega naprave komercijalnu stvar. To kod nas je u mnogo manjoj meri. A zašto? Zašto ne postoje menadžeri za naše pisce? Zašto ne postoje te agencije koje će otkupiti tvoju knjigu? Znači, dobiju je, pročitaju materijal, ti njima odgovaraš kao pisac i oni već krenu sa tom kampanjom za tvoju novu knjigu, za nešto što će biti predstavljeno svim bibliotekama, predstavljeno svim knjižarama, negdje se tu i prave i ti neke neka okupljanja, kokteli, gde ćeš ti kao pisac predstaviti mnogima bitnim ličnostima. Sve te razumem i sve te lepo, ali... Grada, razumeš da si ti nešto odradila dobro, da to nešto vredi. Kod nas jednostavno se ne vrednuje kultura, misli da je kultura na zadnjem mestu, znači u našoj zemlji. Jednostavno od 24 sata
tri četvrtine tog vremena ti zauzimaju reality show programi. E, to sam i htela da te pitam. Znači, vidiš, imamo reality na dve televizije koje, mislim, sve više i više, ne želim ni da pominjam, ali sve više u neku dubiozu odlaze, ne samo zbog realitija, nego mislim da je kompletno i program krenuo da ide u mnogo pogrešnom smeru, kada je negde mlađa populacija u pitanju. Zašto se ne napravi jedan reality pisaca? Zašto se ne napravi jedan reality dobre knjige, na primjer, šta ćeš ti danas napisati, pa da se tu napravi jedno dobro takmičenje. Slušaj, pa, ako, reality pisaca, mislim, reality, ako već pod navodnicima. Reality za takmičenje, bih, pevača, za takmičenje, ne, bih, ne znam, Ne bih koristila tu reč, povezivala pisce i reality. Dobro, ja sam rekla reality, sve neko takmičenje, da se napravi karaktera, kao što su Zvezde Granda, kao što je, Ja imam talenat, bilo je takođe... Zato što pisci jednostavno stvaraju, jedno je baviti se pevanjem, drugo baviti se pisanjem, složit ćeš se. Pevanje je, zahteva scenu, pisanje ne zahteva scenu, već naprotiv, suprotno, iza scene. Znači, radi se u zatvorenom prostoru, svakom piscu treba... kako bi sad rekla, ajde, monaški trenutak, odnosno taj period usamljivanja da bi on mogao da završi knjigu. E sad, što se tiče tog javnog eksponiranja, mi kada odemo i kada se negde eksponiramo, pošto su inače pisci jako veliki bojem, mi to najviše radimo u kafani, tako da naravno, čitajući stihove, jer kako bi pokojni Boba Kapo rekao, posle svake boce vine sledi po jedan roman. Tako da od toga nema ništa, mislim, to što si ti rekla. Misliš, ja već imam, pa zato što su pisci veliki, koji bi bio, mislim da bi bio fantastičan. Veliki hedonisti, ja mislim da se, da ne bi mogli mnogo tu da izdrže na tom mestu. Dobro, ajde, ali znaš, onako da se napravi, da imate... Ali recitovanje, prostor. Ali takmičenje, na primjer, u recitovanju, da. Ili takmičenje u čitanju, da. Čitanju, u izraženom čitanju, da. Tih istih knjiga, ja mislim da, da bi tu svašta nešto moglo da se odradi, da se napravi, i mislim da bi to bilo takođe, pa, to gledano... Pa, ne znam, osmisli, da pa nas pozovi, pa svakako ćemo sve odazvati tu. Jedan život, onako, desetodnevni život pisca. Onako bude jedan dobar, jedna dobra priča, pa da se, eto, prikaže kako u stvari pisci stvaraju, šta treba da se desi da bi izašla posle dobra knjiga i otkuda ideje, gde pronalazite, gde nalazite, i tako da, eto, možda kroz takav jedan projekat bi mogli da nateramo ljude da malo više čitaju i da se malo više edukuju i da negde to što smo zaboravili ponovo vratimo. Negde pravimo biblioteke u kući da bi narod video da imamo dosta knjiga, a verujem da sve te knjige, možda što smo kupili, 30% toga nismo pročitali u toku dana. To je tačno. Ja ne znam da li retko, moram da kažem da retko, žene odvoje 15 minuta pred spavanje da pročitaju 2, 3, 5 strane, da sklope knjigu i da utonu neki miran san. Obično knjige nosimo kad idemo na zimovanje, letovanje, kao što sam rekla, pa kao eto tih 10 dana da iskoristimo vreme da pročitamo jednu ili dve knjige i onda tražimo da to bude neko štivo gde će biti neki ljubavni, onako ljubavna dramica, da nije mnogo teška, da nam ne zamara puno mozak, da ne moramo mnogo da razmišljamo. To govoriš o ženama koje imaju u srednjim godinama, tako? Uopšteno pričamo o ženama. Ja na plaži... Mlađa populacija ti neće čitati ljubavni žanr. Na plaži nijednu devojku nisam videla da drži knjigu. Znači, evo, godinama na moru vidim žene srednjih godina. Znači, kad kažem srednjih, počeši od 35 pa nadalje, hoće i možeš da vidiš da neka dama drži knjigu i da je čita. Inače, do 30. godine ni jednu jedinu ženu ili devojku nisam videla da je držala knjigu. Držala je telefon da pravi selfie,
da gleda Instagram, da se što više i slika dalje to na pesku ili je možda u vodi, da sedi u kafiću i da glumata avioni, kamioni, inače da baš uživa, da sluša ovaj zvuk mora, da negde se udalji od svih i da bude u svojim mislima i možda da se druži sa nekim dobrim piscem i da negde ovaj svom mozgu da dobro štivo, nisam videla. Na Kopaoniku isto. Čak ni u foajeu sedimo dole, imaš vreme... Meni su, na primjer, letos frajeri slali slike sa mojim knjigama. Pa da, nisi možda pošla toga da im se sviđaš, pa su se slikali s knjigom, pa su ti poslali... Ne znam, uglavnom su mi prepričavali delove knjige, tako da... Pa dobro. Ja sam uverena da su je pročitali do kraja. Daj Bože, ja bih voljela stvarno da je to tako, ali negde opet ja pođem i od toga, aha, dobar pisac, lepo izgleda, sad ćemo mi sad knjigu da je pošaljemo da čitamo. Znaš, tu može da bude ovaj put i do nekih onako ostvarenih snova kada neko ti je simpatija, a kako doći najlakše do pisca nego pokazati mu da čitaš njegovu knjigu. Mi pisci smo jako ozbiljni, tako da mi sve to prihvatamo sa velikom... Pazi da si neka matora baba, znaš, onako malo ružnjikav pisac, ja bi onda možda i poverovala da su baš momci poslali jer su pročitali, ali ajde da neka bude jedno i drugo, i lepota i kvalitet, pa da se to sklopilo kod tih ljudi, taj jedan paket. Kada uzmu da prepričaju jedan deo, bilo koji deo iz ove tri knjige, ja shvatim da su se oni sa punom pažnjom posvetili tome. Tako da, u tome ništa ne može razuveriti. Jer kada kažu da li će biti nastavak ili, ajde sad, pročitao, da li ja mogu da čitam prvo, ne znam, Dijamantsku prašinu, pa onda Kasiopejnu kletvu, ili pročitao sam Kasiopejnu kletvu, ali mogu sada da pročitam Dijamantsku. Znači, kada već postavljaju pitanja i podpitanja u vezi knjige, meni stvarno, znači, niko me ne može više razuveriti da oni nisu... A kad si u krugu svojih kolega, jel pitaš koleginice kada su poslednji put pročitale neku knjigu i da li vole da čitaju? Ili samo daj da čitamo neke novine gde su trač rubrike ko je s kim bio, ko se razveo, ko se pobio, ko se kada udaje? Ne, mi o tome zaista, ja ne znam, ne pamtim uopšte da li sam... Kad sam razgovarala o tim temama, o reality show programima i o tim, da kažem, crnim rubrikama u novinama i to što ti kažeš ko se sa kim pobio i tako dalje. Uglavnom pričamo o knjigama sami, znači i o poeziji koja je jednostavno neizostavan deo, bez obzira ako su bili prozni pisci, ipak i prozni pisci vole poeziju. Ne moraju da je stvaraju sami, ali je vole, tako da jednostavno ipak se zadržavamo na nekoj knjizi i na razmeni mišljenja koja nam se knjiga učinila kao dobra knjiga ili ne znam šta je ovoj knjizi falilo još. A kada te pitaju za preporuku, da li si negdje privržena našim piscima, ili voliš da im predstaviš i strane? Pa više strane, zato što gledam to kao žanrovski pisac, jer postojbina ovog žanra kojim se ja bavim je engleska. I jednostavno engleski, odnosno britanski i američki pisci su za mene nešto što ja najviše volim da čitam i nešto što najviše razumem. Govorim o žanru. Dobro. Pazi, postoji ruski thriller pisac Boris Akunin, koji je takođe fenomenalan pisac, on čak piše i pod ženskim pseudonimom, što je jako interesantno. Nema veze, mislim, odakle je. Bitno je da je taj žanr koji volim da čitam, odnosno priču koju ja uživam kao čitalac. Ali negde te više povezujemo sa Agatom Kristijom. Da, Agata Kristije, pazi, Agata Kristije je kraljica krimića, definitivno, znači to je žena koja je neprevaziđena u tom žanru i žena koja je najčitaniji pisac na svetu, znači napisala je preko 80 knjiga, to nije mala stvar, najviše prevođena, jedino, znači Biblija se više čita od njenih knjiga. To je zaista jedan veliki uspeh i svi thriller pisci
nebitno da su, u kom su pod žanru, ne govorimo o žanru, bi trebalo da prođu Agatinu školu. Smataš da Mirjam i Agata Kristi su negde obeležile 80. godine, 70. kao I ranije. Da su Mirjam kod nas. Da, jeste. Da, znači Ljubići i Agata Kristi. Da, to su ovaj, jedna je ljubavni deo, jedna jeste. Je krimi deo i to su negde ta dva štiva, možemo da kažemo i ta dva književnika u principu su negde ovaj, nešto što su sve dame tog vremena ovaj, čitale i sve su imale kompletno celu enciklopediju, znači od prve negde do poslednje koja je izašla u tom nekom vremenu, u toj godini ili u poslednje dve, tri. Tako da je jako retko to sada da možemo da vidimo. Sada kad gledamo naše pisce, ja, veruj mi, pa ja ne znam da bih mogla da izdvojim, ne računajući ovaj tebe, tvoju knjigu ću pročitati iz razloga što si moja, pa ću da uzmem da je pročitam, ovaj, da vidim šta pišeš. Inače, što se tiče naših pisaca, negde sam se ovaj razočarala zato što mislim da su postali komercijalni pisci, da nisu, da ne pišu više iz duše, jer ti ako pišeš komercijalno, ti do sad treba da imaš jedno 10 knjiga. Pa to si u pravu. Ti ih imaš 3. To si u pravu, zato što... Ti pišeš... nekako taj sajam... Nekako taj sajam knjiga bude, znaš, vremensko neko, da kažem, ograničenje, odnosno period kao neka, ajde da kažem, i sezona, kada trebaš da izbaciš novu knjigu. Pa ne moraš svake godine da izbaciš uvek novu knjigu. Da, ali oni svake godine gledaju da sajam znači, imaju novu knjigu. I meni je to malo... Znači, u mojoj glavi mora prvo da sazri ta priča da bih ja sela nju da ispišem. Evo, posle 5 godine mogu slobodno, znači, da kažem, evo i pokazat ću, znači, operacija Eros, Dijamantska pršina koja će biti u novom ruhu, znači, u novim koricama, dobre. U novom dizajnu i Kasiopeina kletva bi trebalo za jedno mesec dana, ja ću se potruditi, da proleće se plasira odnosno početkom proleća da plasiram ove 3 knjige Laguninom knjižarskom lancu Delfi. Dobre. I da će to biti zaista, odnosno to je za mene zaista veliki uspeh jer sam do toga došla sama. I ono što ti kažeš, znači imam 3 knjige, jednostavno ja to što radim zaista moram da proživim iz duše da bih stavila na papir. Ti sada ako kreneš da pišeš svake godine po jednu knjigu, knjige se zaboravljaju. I negde ljudi će zaboraviti operaciju Eros. Bez obzira, razumeš što je to tvoje prvenče i što je negde ovaj, što te ta knjiga u stvari i stavila na sam negde vrh krimi pisca i kao književnika da uđeš u taj klub, ali ti sad ako mi predstaviš još 5 knjiga novih, ja ću da zaboravim na te 3 prve koje su bile i onda ću da gledam sve te nove. Nije poenta, verovatno, pisati svake godine novu knjigu i zaboraviti ono što si napisao, već treba negde da ostaviš trag, da te knjige... Misliš dati joj vremena? Naravno, vremena, i da trag ostave te knjige da se ne zaboravljaju i da kad prođe 10 godina, ako neko me pita ili pita možda moje dete, koja je dobra knjiga da je krimi roman, da nije drama, da nije ljubav, da nije neko štivo koje je onako pitko kao novina, i onda se odmah iz momenta ti proradi mozak pa kaže aha, ima Šanu Berbakov, ona ima ove fantastične knjige, treba... Operacija Eros, pazi ovako, ta knjiga to sam odlična. Naučila odmah, znači čim sam objavila Operaciju Eros, pisac znači napiše knjigu, naravno radi sa lektorima, radi sa čovekom koji će da odradi dobar prelom, dobar dizajn, znači sve to, znači sarađuje sa osobama koje mu pomažu da štamparom, normalno, da ovo, znači, knjiga izađe iz štampe ovakva kakva je. E sad, treba joj dati vremena, naravno, jer svaka naravno. Knjiga ima svoj život i svoj put. I ne treba ništa raditi na brzinu. Sve što sam radila u životu na brzinu,
sve mi se obilo o glavu. Tako da jednostavno, a sa ovim ne može brzo, jer ovo samo pronalazi put do čitaoca. Jeste, jeste. I kad si me pitala koliko ti treba vremena, treba vremena. Jer mislim da... Treba vremena, ali pazi, treba uživati u tom vremenu, to je zapravo čar, treba živeti i uživati u tom vremenu koje prolazi, koje teče kada dok knjiga pronalazi put ili dok ja kao pisac pronalazim put do čitaoca. Razumeš šta hoću da ti kažem? Znači, treba uživati i prihvatati sve i sugestije i prepreke, gledati kao izazove. To je u stvari čar. Tako se dolazi, naravno, i do čitaoca i do, da kažem, do popularnosti. Dobro. Jelena Bačić-Alimpić je takođe negde, moram da kažem, da nije napadna što se tiče knjiga i da negde pušta da to vreme pa mora. Prođe i da negde se naviknemo na to. Ja nisam pročitala ni jednu njenu knjigu, iako su svi pohrlili za tom prvom knjigom, vidi se dobro. Ali ja više volim da čitam. Ja sam ovde donela, sad ću baš da ti kažem, Milumino Dimenzo, antologija poezije, evo, znači, naši gledalci mogu da vide. Znači, godinu dana je prošlo od kada sam ja poslala na taj konkurs u Rimu tri pesme. Dobro. I one su meni posle tri godine izašle. Znači, pesma Sumnja, Ti i Nar, dve su već na YouTube-u, ovu treću pripremam kao audio, znači audio video poezija. Znači, prošlo je skoro godinu, možda čak i jače, dok mi nije stigla objava da su te pesme uvrštene u ovu antologiju pesama. Jednostavno, nisam vršila nikakav pritisak, nisam, ajde da kažem, mi se nekako i svaki kreativan čovjek, kad nam nešto možda ni do drugih, mi se sekiramo mnogo više možda nego za obične stvari. Ja sam jednostavno to pustila, rekla sam, pa dobro, ako bude, bit će, ako ne bude ništa, nikom ništa. Sve tri su ušle posle godinu i par meseci i jednostavno, ja sam za tih godinu dana i dalje recitovala pesme, i dalje snimala poeziju, bez obzira na ovo čekanje. Znači, ja sam uživala u tom čekanju. Razumeš šta hoću da ti kažem? Nisam ja sad, čekam, poslala sam poeziju i sad ja čekam i sad ja neću da recitujem. Ja ću samo o tome da mislim. Ne, ja sam nastavila dalje normalno sa životom. Rekla sam, ok, moje pesme će pronaći put. Ako ne ovde, pronaći će negde, drugde. I nastavila da živim u skladu sa sobom, u skladu sa poezijom, znači uskladila sam misao i emociju. I to je to u stvari što sam... I svedočila sam manifestaciji želja, eto. To je to. Dobro, je to. Pa to je ono što ja kažem, da mora da dođe, da prođe vreme. Inače, sad gledam opet kažem, marketing dobro odrađen i onda ljudi misle da su dobre knjige. 2016. godine sam se pojavila na sajmu knjiga sa ovom. Znači, knjigom Dijamantska prašina. Prethodne godine sam svoje izdavaštvo 2015. pokrenula, odnosno nastavila operaciju Meros i zbirkom pesama koje mi nije trenutno ovde, ali 2016. sam nastavila Dijamantskom prašinom i sad nekako sam, to je to kada sam radila sve brzo, htela sve odjednom, iz velike želje, sve odjednom da pokrenem moj brand Cat Corner, dobro poznati, evo, donela sam ti jedan sat i to je, da kažem, pilot verzija i uskoro će biti na nekim prodajnim mestima. Mačke se vraćaju na velika vrata i ovu haljinu sam obukla baš da bude u skladu sa tim. Dakle, htela sam i ovo i ovo. I te 2016. godine ja sam stala. Znači, niti sam, hajde da kažem, do nekle ja sam plasirala Cat Corner, ali ja sam htela mnogo više, a repromaterijal za ovako nešto je jako skup. Da, da. Tako da, a nisam radila na promociji ove knjige,
Ja volim u šali da kažem, on mi dođe kao neko nedonošče, srednje dete. Najviše pati. Ali najviše pati. Da, niko ne obraća pažnju na njega. Jednostavno, rekla sam da želim da ispravim tu nepravdu, da jednostavno sada krenem polako, da stavim novi dizajn korica, da je nekako osvežim i da krenem sa marketingom ne samo ove knjige, ali posebno ove i da kažem, Kasiopeine kletve, operacija Eros, znači da krenem sa jednim dobro osmišljenim temeljnim marketingom koji zahteva vreme. Znači ne brzinu, znači brzinu i nestrpljenje sam isključila. I jednostavno, kada to je, odlučiš i kad kreneš da radiš, da znaš kako ti se lepo otvaraju vrata. Slažu ti se kockice i otvaraju ti se vrata. I sad, jedan dan, ja tako radim na marketingu u vezi knjiga i ja dobijem poziv za ovo. Eto. Ja kažem, sada ću da odim kod moje Jele, da to jednostavno promovišem. Ja se nadam da će ovaj sat uvijek da ti pokazuje tačno naravno, vreme. Naravno, mnogo je lep, ja volim ovaj. A donela sam ti ga zato što se prizivaš Đoković. Da, pa da, ja sam teniska porodica. Da. Što kaže Đole, da tako si dođo. Tako da će ovaj sat i još nešto iz brenda Cat Corner biti zastupljen u nekim prodajnim mestima. Odlično. Konkretno biće u našoj Literi, što se tiče Kruševca, tako da, polako, da kažem, mačkice nalaze svoj put. E sad ono što moram da te pitam isto, za sam kraj, koga voliš od naših pisaca? Od naših pisaca? Koga volim? Pa ima ih više, a broj jedan je Ivo Andrić, definitivno. Dobro. Ivo Andrić. Znači, on je za mene, ne znam, broj jedan je čovek koji je pisao jednostavnim srpskim jezikom, znači bez ikakvog kićenja i tako dalje. Znači pisao je jednostavnim srpskim jezikom. I da ga tu je stavio, svi razumeju. Tu je postavio on standard zapravo. Da. Ivo Andrić, pa šta znam? Volim da čitam u principu jako, jako dobar pisac Mira Bobić Mojsilović od mlađih. Volim da čitam i volim da dam podršku piscima, evo to moram da kažem, znači postoji jedna platforma koja se zove Wattpad. Tu platformu su osmislili naravno Englezi i tu, znači, daje mogućnost da svi pisci koji su neafirmisani stave svoje radove i vremenom nađu svoju publiku. Tako da ih ima dosta i pišu pod pseudonimom. Znači, to su osobe koje su jako čitane na toj platformi, nisu objavile knjige, neke jesu objavile u štampanom izdanju, neke nisu. Jako su popularni i mogu da kažem da dajem podršku takvim piscima. Uglavnom pišu pod pseudonimom, jer ne žele da se zna za njih. To je to što sam ti ja malo pre rekla. Ne znam kako bi mi izdržali u tom, nazovimo, kako si ga nazvala, reality za pisce. Da. Ne znam kako bi mi to izdržali, zato što mi volimo, mi smo zatvoreni tipovi. Znači, volim njima da dam podršku. Volim da čitam i Miloša Crnjanskog. Ima dosta. A kada se tiče stranih? Kada se tiče stranih, volim normalno, naravno da ne, to se podrazumeva, Agatha Christie, Sherlock Holmes, odnosno Arthur Conan Doyle, otac Sherlocka Holmesa, naravno James Patterson, neprevaziđeni, Robert Ludlum, tu bih mogla već, mogla bih već da ti nabrajam. Koelja volim, ali on je drama, on je mnogo drama manje ljubav, nego ove, da, ja sam on je drama, pristrasna, ljubav. Pristrasna sam, izvini, ali tako je. Volim da čitam Georgea Simenona, ne znam, ali sve što si mi nabrojala su Raymonda Chandlera, knjige koje su negde slične tvoje knjizi i da. Onako
Treba ovaj da se Harlan osamiš Kobena, da bih ukapirala, da bih čitala. Ima ih dosta. Zato te pitam, jel voliš Koelja? On je pitak, dobar pisac, pisac koji ima razne priče ovaj, koje su izuzetne, ali su opuštajuće. Tu nema... E, na primjer, vidiš, pisca koga volim, to je klasik Gustav Flaubert. Naprimjer, on, znači, nije u kriminalističkom žanru, to je jednostavno klasik, da. Francuski pisac. Ovaj, naprimjer, njega volim da čitam. Volim da čitam Šekspira. Dobro. Ima ih. Ima Čehova, dosta. Čehova. Ja da. Čehova ne volim. Ja ga volim. Ja volim. E sad, kada vidiš, kada govorimo o poeziji, to je već druga stvar, tu baš volim ljubavnu poeziju. I mogu, na primjer, da izdvojim Roberta Frosta, mogu da izdvojim Jesenjina. Ne moram samo i ovo da te pitam, molim te, kad smo već krenuli od tih reality zvezda ovaj, kao pisci, ja... Pa ja ne mogu da povežem reality pisce. Ne, moram ovo da te pitam, reality pisci, pa kako, ki je reality pisac? Mislim, njoj je neko napisao knjigu, ona pa se predstavila... Ne bih je nazvala ovaj, reality pisce. Dobro, šta je, ozbiljan pisac? Ne bih mogla uopšte reći pisac da povežem sa njom. Pa evo, onda okej. U isto vreme je izašla knjiga voditeljke Suzane Mančić i izašla je knjiga od ja mislim da je Isidorina, ali to je bila priča o nekoj bolesti, tom nekom putu. Jel bi se usudila nekad da pročitaš knjigu Suzane Mančić to, ili možda i jesi pročitala? Nisam. To moram da te pitam, jer ona žena izdala dve ili tri knjige. Moram da kažem da nisam zaista pročitala ni jednu njenu knjigu. Kažem ti, više sam okrenuta stranim piscima, mom žanru. Ali misliš da može? I mnogo sam srećna i zadovoljna što je to tako. I to je bilo, to se stvarno, bile su to i promocije knjige i književne večeri gde je ona čitala odlomke iz knjige, i moram da ti kažem da je onako marketinški mnogo dobro odrađeno i kroz taj marketing je ona dobro i prodala i jednu i drugu knjigu. Znači da je dobro odradila posao. Jeste posao, ali što se tiče pisanja, to je već druga stvar. O tome već mogu da komentarišem, jer tako knjigu svako od nas može da napiše i to je negde samo preslika možda život, ali ga je neko pomogao da to kroz rečenice se lepše sklopi. Ali sam baš voljela da te pitam da li si pročitala, jer znam da te ima u svim krugovima, i kada je muzika i gluma i pisanje, i onda sam negde htela da čujem da li si se usudila da uzmeš to. Nisam se usudila, to su zaista stvari gde ja, ako mogu tako da kažem, nemam hrabrosti. Ali morala sam da te pitam, eto, to mi je na pamet palo, zato što je bilo mnogo priča o tih knjiga, ali ima sada, ima pisaca koliko hoćeš. Pa, znaš kako, tržište ti je jako veliko. U stvari, ja sam pisac, dođem kod tebe, ispričam ti moju priču, ti napišeš knjigu, ja je potpišem i prestajem se kao dobar pisac. Sada je tržište otvoreno, nego ranije. Jednostavno, prezasićeni smo svega. I sada u tom moru, ajde da kažemo, sad zadržavamo se na knjigama, u tom moru knjiga, ti moraš da se istakneš kao neko ko se razlikuje od drugih. Da li će da se razlikuje po dobrom marketingu ili po dobrom kvalitetu ili po dobroj priči, to je sada pitanje. Znači, veliko je tržište, veliki je izbor, a na čitaocima je šta će izabrati od svega toga, da li će izabrati neko lako štivo ili će izabrati neko štivo u stvari. Šta njima prija? Da li njima prija lako štivo, da li njima prija umno štivo? Da, ali dobro, da izvojimo pisce
imamo pisce, imamo... Pa ne, ja stvarno ne mogu... Imamo one peti koji... Peti put ti kažem, ja reality i pisce ne mogu da sklopim zajedno. Dobro, znači, jednostavno... Ovo su pisci gde neko piše za njih, a oni se predstavljaju kao pisci, jednostavno a imamo... ne vole javnu scenu, ne vole da se toliko javno eksponiraju. Pa ovi pisci koji se eksponiraju nije baš da ne vole, moram da ti kažem, početi od... Bobići od Vesne Dedići. Ali moraš jednu stvar da shvatiš, da su svi oni bili najpre voditelji, pa su iz nekog novinarstva prešli u književnost. Jeste. Pa dobro, u redu. Što ne znači, ne mora da znači da su oni loši pisci, daleko od toga. Mislim, ja opet se osvrćem na, da kažem, na Miru Bobić, koja ima zaista jako dobre knjige. Znači, žena je pismena, načitana, obrazovana. Da, ona da. Ali jednostavno, pisci koji se nikada nisu bavili novinarstvom i nisu bili izloženi javnosti, su zatvoreni tipovi, ja to znam po sebi. Donekle ja to možda kroz ovaj rad PR-a, možda to donekle, ajde, se to ističe, ali zapravo sam zatvoreni tip. Jer da. I pisanje i slikanje zahtevaju mir. Da, ja volim pisce koji nisu kroz marketing predstavili svoju knjigu, da je to, već sam ja odabrala tu knjigu, pročitala sam je. Ali morala si da čuješ za tu knjigu negde. Pa ja u principu čitam knjige koje... Ako bi verovala, niko nije čuo za te pisce. U stvari, jesu oni poznati verovatno u svoje zemlje, ali kod nas ovde teško, a ja volim takve knjige. Ima puno pisaca koji su, ja sam se zaprepastila iz, da kažem, mog žanra, koji su potpuno nepoznati publici, ima ih, prevedeni su kod nas, a nisu čitani. Knjige su im fantastične. Poslednju knjigu sam kupila marketinški, predstavljenu i eto, videla sam da sam pogrešila, razočarala sam se jer sam mislila da s obzirom da ima puno u svim emisijama, da negde predstavljaju kao ženu britkog jezika, strogu, opasnu, da kaže sve ono što misli, mislila sam da će takva i knjiga da ju bude, a u stvari knjiga je jedna prosta boza i prosto sam se razočarala što sam kupila tu knjigu. Ne znam o kome pričaš. Ne znam o kome pričaš, ne bih da ulazim u detalje. Ne bih ni da dajem reklamu, pošteno, ali reću ti posle jutarnjeg o kome se radi. Savet koji sam dobila kada sam počela da pišem knjigu je kada sam objavila operaciju Eros i kada sam se spremala za drugu knjigu, je da svaka naredna mora da mi bude bolja od prethodne. Ne znam da li to može da se isprati baš uvek, ali ja ću se zaista potruditi kao pisac. A hoćeš ja da ti kažem? Da uvek napišem originalnu priču koja će da privuče pažnju čitaocu, ajde, ne mogu da kažem da će biti možda bolje od prethodne, ja to ne mogu da ocenim, ali mogu da kažem da ću se potruditi da ću napisati uvek originalnu priču. A hoćeš ja da ti dam jednu prognozu? Kaži. Operacija Eros je knjiga koja je pokupila sve simpatije. Dobro. Svake druge knjige, ove druge koje su izašle, znači ove dve, su dobre. Ali će ti trebati, veruj mi, još podosta štiva da možeš da preklopiš operaciju. Operacija Eros je pisana sa takvom željom i to je ono što sam ja ishvatila proučavajući, moram malo da skidam naočare. I veruj mi da će te ljudi prepoznavati taj zakon privlačenja, taj zakon privlačenja proučavajući, znači kako mi zapravo kao živa bića vibriramo energijom kada zaista nešto istinski želite i kada se sada ja delujem kao life coach, to je zaista tako,
uskladite svoje misli i svoje emocije i svoje namere, odnosno budete usklađeni sa svojom odlukom. Ja sam tada bila odlučna da napišem dobar roman sa kojim ću se probiti na tržište. Ne, tada su ti se dešavale i ja sam mnogo lepe stvari, i bila si emotivno mnogo uopšteno psihički zadovoljna sa sobom i tada je izašla ta dobra knjiga. Kad ti se ponovi, ponovo, To mentalno stanje sreće, dobro, zadovoljstva možda imaš, i stabilnosti, jer izaći ja sam će ovu nekako knjigu, knjiga koja će možda ja sam, preklopiti malo. Ja sam ovu knjigu i doživela radeći u Grčkoj, radeći u Solunu, u Jakolini i radeći na Kritu, i zaista svo to iskustvo sam kažem, bila si mnogo lepo raspoložena, mislim, more, Grci, plaža, sve ono tamo što Grčka nudi, morala je da izađe takva knjiga. Da bi nešto urodilo plodom baš kako treba, ta knjiga, na primjer, ili ovaj sat, ajde, uzimajući, zaista mora da ima tu energiju. Pokvarit ćeš mi sat, ostavi dole, da kako uzimaš još i da mi pola mi skazajte žena. Moraš da uliješ svu svoju želju i energiju u taj rad. I za to je potrebno vreme i jednostavno knjige ne mogu da se štancuju na godinu dana, može ako se samo time baviš. Da, i u stvari ako hoćeš komercijalno da... Jednostavno, ne može, treba dosta vremena, treba dosta pažnje, to treba da se odneguje, kako da kažem, jednostavno mora i da odleži, jer knjiga je kao vino, sve što više možda leži... Možda ti nećeš prepoznati, ali mi ćemo da ti kažemo koja knjiga će da ti poklopi operaciju Eros, bar malo. Dobro, vidjet ćemo. Slušaj šta ti ja kažem. Vidjet ćemo se u oktobru, posle sajma knjiga, tradicionalno. Da, i opet će biti operacija Eros broj 1, zapamti šta ti kažem. A dobro, ja planiram... I neka bude tako, nema veze, neka se samo čitaju knjige. Ja za ovaj sajam planiram novi roman, ozbiljan thriller, vrlo ozbiljan thriller. Hajde, molim te, napiši jednu ljubavnu. Pa ne umem. Zaista, to ima ih dosta, koji znaju da pišu. Ne umem, zaista, pa ne znam kako bi je završila. Završila bi je nekim ubistvom. Žena ubila muža, nije. Žena ubila muža i kraj. Zaista ne znam kako bi, ne znam, možda bi znala kako, možda bi znala početak, ajde. A možda i sredinu, ali kraj zaista ne znam kako bi završila. Ana, hvala ti puno. Baš smo se lepo ispričale i nadam se da je i gledalcima bilo zanimljivo. Malo smo onako protresli i iskreno svaka iznela svoje mišljenje što se tiče i samog čitanja knjiga, a i kvadi pisca i pisca. Tako da... Eto je već pravi izraz za ono. Kvadi pisci i pisci, da. I nadam se da, eto, malo tako nekim češćim druženjem da komentarišemo uopšteno i da ljude malo nateramo šta bi trebali da pročitaju i da im damo neke savete, možda i uspemo u tome da se malo više okrenemo knjigama, malo više da posećemo knjižare, biblioteke, da malo više posećemo književne večeri, jer malo je i tu sramota kada je sama promocija neke knjige i kada je neko književno druženje mnogo mali broj posetioca. Jeste, to je zaista, naravno, ali zato kad kažemo peva Jaša Rahmedovski i peva Stoja, velika je tuga, zato što jednostavno nekako naši domovi kulture su zaista njihov način rada, ne svi, znači ne svi, da kažem, domovi kulture u Srbiji, neki zaista rade fantastično, ali jednostavno moraju da prate neke tokove vremena, da budu u korak s vremenom, da jednostavno odrade dobru objavu, dobar marketing za književno veče, to je opet sasvim druga priča u odnosu na marketing za knjigu, to je znači književno veče, koje zaista mora da privuče pažnju kao jedan vid zabave, kao jedno veče gde će taj narod koji dođe tu da se opusti, da se lepo provede.
ne mora da kupe knjigu, ali jednostavno da dođu. Da čuju o čemu se radi, pa možda im se i svidi. Upravo to. I da jednostavno budu otvoreni za neke nove stvari. Znači, mi smo, opet se vraćamo na taj kriminalistički žanr, zaista zemlja koja je siromašna tim žanrom, jer taj žanr se razvijao u visoko razvijenim zemljama. Da. Interesantno. Ne samo kriminalistički, i horor, i fantastika, znači žanrovska književnost. Mi smo, naravno, bili, samo kada se osvrneš 100 godina unazad, koliko smo ratovali, i kod nas, mi smo narod koji je preživao dosta veliku tragediju kao narod na ovim prostorima, tako da jednostavno mi nismo uspeli da se u nekom periodu, znači početkom 20. veka, otvorimo ka novim nekim stvarima, smo prosto imali vremena i mogućnosti, jer smo uvijek bili prekidani, tamo nešto krenemo, nas neki rat prekine. Ali evo sada, na primjer, bi mogli da se otvorimo ka novim stvarima kada živimo u 21. veku, u veku interneta, znači u digitalnom dobu, kada je sve dostupno, kada je sve omogućeno, kada je veliko tržište, mogli bismo da se otvorimo i da malo budemo u korak s vremenom. Dobre. Hvala ti još jednom što si bila gost. Hvala tebi. Evo, čuli ste, drage moje, jedna lepa priča. Ja mislim da smo malo...